Okej, ajmo. Ajmo, znači stavljamo bebu ispred sebe, odlično. Idemo gore, skroz podižemo se, tako je. Spuštamo se dole, ajmo idem poljubat bebi, odlično. Ajmo opet gore, podižemo, tako je. Njemu se sviđa, to je stvarno, njoj se sviđa, nastavite. I dole, ajmo da skroz ostanemo, ajmo gore. Pa, ajmo opet dole sedemo, ajmo. Tako je. Možeš sada malo napred nazad njega, radimo i ruke i guzu, odlično. Tako je. Tako je. Aha. Ajmo držimo. Super, idemo pozad jedna druga noga. Tako je, sad možeš malo da odvojiš i nju od sebe. Ide jedna noga, pa druga noga. Tako je. Odvajamo drugu. Odlično. Tako, idemo. Uhvatimo se za ruke, kako igramo ringeraja. Idemo zajedno čučnjeve sa mamom. Ajmo, zajedno što pre čučnemo dole, ali ne da sednemo. Ajmo da čučnemo. Ajmo, hop. I gore, bravo.